A u nastavku dana uživo pričamo o izboru novog rektora Beogradskog univerziteta sa nekadašnjim ministrom prosvete Srđanom Verbićem. Dobar dan i poštovanje, gospodine Verbiću. Evo, moram da vas pitam, dakle, tema koja je bila u fokusu protekle nedelje jeste Beogradski univerzitet. Neki ga vide kao pad Beogradskog univerziteta, neki ga vide kao jednu prostu regularnu stvar i demokratski proces. Kako vi vidite odlazak Ivanke Popović, odnosno dolazak Vladana Đokića? Pa ja ne bih poistovjećivao sad značaj izbora rektora i statusa univerziteta, njegovog prestiža i tako dalje. Izbor rektora ima pre svega simbolički značaj. Kod nas su nezavisni fakulteti, a nije univerzitet taj koji određuje pravila. I svi znamo da je prava moć na univerzitetu u rukama dekana, a ne u rukama rektora. Prema tome, izbor rektora ne bi trebalo da bude presudan za smer u kome će se kretati u buduće univerzitet. Iako je simbolički značaj, jeste to važna stvar. Prosto postoji takav značaj i ja mislim da ovde cela ta priča oko izbora i mnogo nepoznanica, manjak transparentnosti, evidentno postojanje nekakvih pritisaka i lobiranja, da to nije dobro. Bez obzira što je na simboličkom nivou. Mi u ovom slučaju nismo kao javnost mogli da znamo čime su to sve nezadovoljni zaposleni na Beogradskom univerzitetu, čime su nezadovoljni studenti. Dakle, ako su bili nezadovoljni, pa onda je potpuno u redu da su glasali protiv rektorke Popovića, ali to nije bilo očigledno. Da je prvi put savet nije ispoštovao odluku Senata. To je ono što je izazvalo neku vrstu sumnje. To je sama bivša, odnosno odlazeća rektorka Ivanka Popović rekla iz tog razloga. I kada kažete, to je prosto funkcija je simbolička. Kada pričamo o radu gospođe Popović, činilo se da je ona dosta bila uz studente, da je dosta bila upravo kvalitet obrazovanja, tako što se i potrudila da se tokom njenog mandata završi ta priča sa tim čuvenim plagijatom ministra. Mene taj deo koji se tiče studenata zapravo najviše brine ovde. Mi nismo videli čime su to studenti nezadovoljni. Nije to bilo jasno. Nismo ih viđali u novinama i na televiziji da pričaju o tome kako nešto ne valja. I ja bih zaista volao da znam kako su studenti glasali sad na savetu univerziteta. Tamo je bilo 6 predstavnika studenta. Oni su nekako glasali. Mislim da je legitimno, iako nisu bili zadovoljni, su glasali protiv aktualne rektorke. Ali ono što mene zabrinjava i onespokojava ovde, to je što nema nikakvih glasova tu. Odnosno, nema nikakve refleksije u javnosti. Nisu oni izašli i rekli nešto. Ne, oni su samo glasali i ćutali. Ja se nadam da su oni glasali u skladu sa svojim mišljenjem, u skladu sa svojom savešću. Njih ima 6 u savetu univerziteta. Znači, ja bih volao da znam po kom kriterijumu su se oni odlučili. Eto, interesantna ideja za medije da razgovaraju, da pronađu studente koji su bili na tim sastancima i koji su, kao što kažete, glasali. Dobro, dakle, to je samo jedna tema ovog našeg predstojećeg razgovora. Interesuje me, evo, godina pandemije i više od godinu dana. Bila je izazov bukvalno za sve profesije, dosta i za vas profesore koji ste morali da radite sa studentima. Kako ste se snašli? Kako vama izgleda ova godina iza nas? Pa, ovo je bila loša godina. Kao što u poljoprivredi bude neka loša godina i ne može to da se nadomesti, tako je i ova prethodna bila loša. I tu samo treba videti šta je ono što nam nije preterano važno, a šta nam je jako važno, insistirati na jako važno.
Ono što u prethodnoj godini ni đaci ni studenti nisu mogli da nauče je pre svega veštine, radne navike, na primjer. Oni su potpuno izgubili radne navike, ne svojom krivicom. Oni su bili prepušteni sami sebi, uglavnom, jel? Samopouzdanje sigurno im nije na bilo kakvom zavidnom nivou. Oni su mnogo izgubili od onoga što su najvažnije veštine koje treba da razvijaju u školi. Znanja su tu nekako na drugom mestu. Ne toliko važno. Dakle, mi smo mogli u školi da imamo u nekim normalnim godinama da se nauče i koji su planinski vrhovi i kako se zovu neka hemijska jedinjenja i koji su likovi u tom i tom romanu. Sada, eto, to nisu naučili. Ali to i nije toliko važno. Ono što jeste važno, to su ona generička znanja, bez kojih ne mogu da nastave. Dobro, je li to znači da je kvalitet obrazovanja tokom ove godine za te generacije, za studente, da li srednjoškolce, bio dosta niži i da će to ostaviti rupe u njihovom znanju? Ostaviće rupe sigurno. Ja sad ne bih uopšte poredio ovu generaciju sa prethodnim. Ova generacija sada, koju je pandemija zatekla u školi ili na fakultetu, oni će morati da se bore sa tim kako znaju i umeju. Dakle, kao i one generacije koje su u ratnim godinama išle u školu. Dakle, i oni su s tim morali nekako da se izbore. Sada je samo važno da se insistira na najvažnijim stvarima. Dakle, da oni, da im se povrati samopouzdanje, da oni razviju veštine, pa individualno. Dakle, tu ne postoji jedno rešenje za sve. To zapravo znači mnogo više posla za nastavnike koji sada sa svakim pojedinačno saslušaju učenika, pokušaju da pomognu, da probaju da motivišu. Dakle, nije bilo tog nekog socijalnog kontakta i prosto tu su ostale... Zapravo, komunikacija je bila prilično loša sve vreme pandemije. I postoje ta neka istraživanja gde su pitali učenike šta misle o svim stvarima koje su se događale u vreme pandemije. I čak jedna trećina njih je rekla da im je komunikacija sa nastavnicima bila vrlo opterećujuća i konfuzna. Dakle, oni nisu uspeli da nađu zajednički jezik sa svojim nastavnicima. Dobro, ali tu je odgovornost i na nastavnicima onda. Tako je. Dakle, dvosmerno je. I jedni i drugi su mislili da se nešto podrazumeva, a ne podrazumeva se. Pa da li je to sve preko Google učionice, ili je mailom, ili je Viberom poslato. Dakle, to je manje bitno. Bitno je da oni nisu iskomunicirali to do kraja. Dakle, oni nisu pričali na onaj način kako bi u školi i to im je svima problem. Kako vi gledate na vođenje prosvete tokom pandemije i ponašanja aktualnog ministra? Da li se dobro on snašao u okolnostima u kojima smo svi bili? Pa ja mislim da su tu mnoga rešenja kopirane iz drugih država. Kao kad vidimo da većina evropskih zemalja radi tako, ajde i mi da radimo. I jedna od tih stvari je bila ova nastava preko televizije, koja svakako ne da nije najsrećnije rešenje, nego nije rešenje uopšte. Dakle, ona je samo za mlađi uzrast nastava koja ima nekog smisla. Ona nije nikakva zamena za srednje škole. Da li, znate šta, mnogi profesori i u ovom studiju su se dočili o tome i govorili kako pandemija je trajala više od godinu dana, kako je trebalo mnogo više vremena da se uhodaju, baš zato što nisu imali dovoljno sredstava, poput toga da neki profesori nisu imali svoje računare kod kuće koje mogu da koriste. Dakle, da li je trebalo više uložiti u tu neku opremu kada već čitav sistem je morao da radi na taj način? U podršku nastavnicima. Dakle, ja bih to malo generalizovao. Dakle, nije samo taj hardver koji je važan. Trebalo je tu pomoći nastavnicima i na druge načine. Pa jel se snašao ministar? Čak do toga da treba i nekakvu službu profesionalnu i neke psihologe angažovati da... Pa ja mislim da nije. Vrlo brzo se video zamor materijala. Dakle, nastavnici koji su se
u prva dva meseca pandemije poneli zaista za svaku pohvalu. Dakle, oni su izneli sve to, snašli su potpuno neverovatnoj situaciji, nešto improvizovali, nešto radili. Tako je. I oni su se umorili. Dakle, već od 1. septembra, a bilo je jasno da već u junu, da 1. septembra ništa neće biti normalno, da se nastavlja po tom pandemijskom režimu. I to nije radilo. To prosto svi već predugo čekaju da se ovo završi, umesto da se prilagode situaciji kakva je i da insistiraju na onome što je najvažnije. Da, svi čekamo da se ovo završi i da se vratimo tom nekom normalnom životu, međutim problemi ostaju. Evo, moram za kraj razgovora da vas pitam, u kontaktu ste sa mladim ljudima, da li ste primetili želju da oni i dalje odu iz ove zemlje, zato što čini mi se da obrazovanje nije ono što je ključ ovog društva i to se vidi po tome koliko se ulaže. Dakle, to bi trebalo da bude temelj svakog društva. Da li dobijate, recimo, takve informacije od vaših studenta? Svakako, naravno. Mislim da iz godine u godinu raste broj onih koji bi želeli da odu iz zemlje, ali to da odu ne mora da znači jednom za svagda. Bilo bi jako dobro kada bi se ti mladi ljudi vraćali, kada bi mi povećali mobilnost. Mi nemamo zavidnu mobilnost ni učenika ni studenata. Mi toliko godina nemamo ni ekskurzije da vade. Odnosi mobilnost u jednom pravcu, tako da, što odu i onda se ne vrate. Odu i ne vrate se. I kada na tome treba raditi, znači ne treba nikog sprečavati da ode, ali treba mu omogućiti bilo šta, razlog da se vrati. I malo lepih reči i topliji prijem kad se jednom vrate. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam.